Paraćinski kulturni centar reše da nakon dužeg vremena obraduje ljubitelje džez muzike, pa će već ovog vikenda subota biti posvećena upravo njima. U sali pozorišta će 7. avgusta od 20 časova uslediti džez veče pod pokroviteljstvom opštine Paraćin. Kulturni centar ove godine organizuje džez veče na kome će nastupiti Niški džestet sa solistkinjom Varvarom Anastasijević i specijalnim gostima iz Beograda koji će činiti duvačku sekciju. Ovaj koncert realizujemo u saradnji sa Big Bandom RTS-a i izvršnim direktorom muzičke produkcije RTS-a Dragoslavom Fredijem Stanisavljevićem koji je, da kažem, već postao prijatelj Paraćina i pomaže nam prilikom organizacije ovakvih koncerata. Da Paraćinci vole džez pokazali su u više navrata jer je prethodnih godina prilikom gostovanja Big Benda sala pozorišta Paraćin bila ispunjena do poslednjeg mesta. Iz tog razloga ovaj koncert biće poklon našim sugrađanima, kaže vršilac dužnosti direktora kulturnog centra Aljoša Gligorijević. Ja slobodno mogu reći da se džez vratio u grad i da pozovem sve naše sugrađane da posete i dođu u pozorište 7. avgusta u 20 časova. Ulaz na ovaj koncert je besplatan, ali ovoga puta nismo štampali karte, tako da svi zainteresovani sugrađani mogu doći te večeri nekih 10 ili 15 minuta pred početak koncerta i zauzeti svoje mesto. Džez koncert je samo jedan u nizu događaja koji je za ovaj mesec organizovao Paraćinski kulturni centar. Ljubitelji likovne umetnosti će 21. avgusta biti u prilici da pogledaju izložbu naše sugrađanke Marije Komarac u galeriji Nove zgrade kulturnog centra. Već 23. avgusta bit će organizovana Sisevačka likovna kolonija koja će trajati nedelju dana.